je ovako počelo. Ja sam majnovao, to jest farmovao. Jedan villager je došao tu i gledao moj chest koji je pokupio. A taj chest je bio pun emeralda. Kad sam primetio, stvarno sam poludeo. Gde su mi emeraldi? Ali taj villager je još odavno otišao iz ovog sela. I zato sam odlučio da ga pronađem i da ga prankujem, ljudi. Jer on to zaslužuje i on živi u ovom selu ovde, u ovoj čudnoj kući koju je verovatno kupio od mojih emeralda. Hajde mi da vidimo kamere i da vidimo šta on radi. Okej, ljudi, evo ga! Vidite, sada gradi neku ogradu, gradi dvorište. Čekaj, imamo i drugu kameru koja je postavljena direktno na njegovu kuću. On nije ni primetio ni ništa da ja imam ove kamere. Ovo su skroz skrivene kamere. Okej, imamo ovde četiri prenka koji ćemo da uradimo. A prvi je ovaj sa lavom, to je to. Aktivirali smo prvi prenk i hajde da vidimo šta će da se desi sa ovim villagerom. Okej, evo je lava. Kao što sam vam rekao, prvi prenk je krenuo. Evo, lava izbija iz zemlje i to baš u njegovo dvorište. Okej, villageru, šta ćeš sada uradiš? Šta ćeš sada uradiš? Vraćaj mi emeralde. Do kraja ove epizode, ljudi, do kraja videa, moramo da vratimo te naše emeralde koje je ukrao ovaj glupavi villager. Okej, ja mislim da više neće moći ništa da uradi. Jel će da uništi sada ovu ogradu? To je to, lava uništava ovu ogradu. Beži, čekaj. Gde je otišao? Ljudi, gde je otišao? Ou, doveo je Iron Golema, ali prank se završio i sve se vratilo u normalu, kao što možete da vidite. I Iron Golemu ne veruje da se išta desilo, gle, što je tužan ovaj villager! To je to, ja mislim da je ovaj prvi prank uspešno odrađen. To je to, prankovali smo ga i ova lava je uspela. Tako da, ljudi, idemo odmah na sledeći prank. Sledeći, moramo prvo ovu lavu da izbrišemo, pošto smo je odradili, to je to. Stavit ću ovde ovako, to smo uradili. Sada je vreme za ovo, za ovaj pumpkin, a taj pumpkin znači golem. Ah, šta radi sad ovaj villager? Jel to nastavlja ogradu? Ovo nastavlja stvarno ogradu. Čekaj, kako će on sada napravi? On to pravi svoje dvorište. Pogledajte koliko je kuću napravio i koliko dvorište od tih svih emeralda koje je ukrao od mene. Sada je on najbogatiji u ovom selu. Sada je on najbogatiji villager. Šta će sad? Ovo on pravi bazen, okej. Sada je baš vreme da upotrebimo ovaj drugi prank. A to je taj golem koji će valjda da se stvori? Ne znam ni ja, ljudi, šta će da se desi. Da li će da dođe Iron Golem ili vodeni golem ili peščani golem? Nešto treba da se desi. Ali stvarno nemam pojma šta. Jo, gledajte, ljudi, ovo! Zaleđeni golem se stvorio iza njega. O, napao ga je! Udario ga je. Konačno ga je video. Gle, kako se uplašio ovaj villager. Lele, pobegao je. Ja sada ću pozove sigurno još nekog villagera da vidi ovo. Gledaj, ovaj ledeni golem je zaledio sve. Nestao je. Šta se desilo sa njim? Dobro, izgleda je prank gotov, ali zaledio je ceo ovaj njegov bazen koji je pravio. Pogledajte ovo, ovaj prank je takođe odlično urađen. Stavit ćemo ovaj pumpkin ovde. Sada, šta ćemo da izaberemo? Hladno ili cobblestone? Sneg ili cobblestone? Ja mislim da ću sneg. O, šta radi sad? Negde je bio. Ne, ovo je drugi villager. Gle. A, villager ga je zamolio da mu pomogne oko farme. Aha, sada je, ja mislim, odlično vreme za sneg i za hladno vreme kako bi se sve zaledilo i kako bi se farma zaledila. Ajde da vidimo. Da, on priča. Evo ga, ovo je taj naš villager kog želimo da prankujemo. Ovo je njegov prijatelj koji verovatno ne želi, samo želi da se završi farma. Dobro, vidjet ćemo što će da se desi sada. Trebalo bi da krene hladno vreme ili nešto, nemam pojma. Čekaj,
gde su, ovaj je otišao, dobro, on je završio farmu, ovaj villager koga treba da prenku, evo ga, to je to, zaledila se voda, ljudi, zato što je kao hladan prank, jo, gledajte, sve u, lele, sve u farmi se uništava, uništava se zato što se voda zaledila, i sve se zaleđuje. O, i ovdje se voda zaledila, ne, šta će sada se desiti, jo, evo ga dolazi, gle, ovaj njegov prijatelj je ljut, ljut je njegov prijatelj, jao, gle, kako skače, o, šta se sada, udario ga je, da, mnogo je ljut ovaj njegov prijatelj, odlično, čak i je ova farma propala, odlično, tako ti i treba, lopove, villageru, tako ti i treba, gle, kako je ljut ovaj villager, opet ga je udario. Dobro, odlično. Sada su svi ljuti na njega. Jedan Iron Golem i jedan Villager. I šta ćeš sada radiš, glupavi lopove? E, sada ljudi, vreme je za sljedeći prank. Prvo ćemo da sklonimo ovu snežnu kuglu, to je to, bacit ćemo je ovu grudvu tačnije i sada je vreme za prank sa kamenom. Ali, ajde da vidimo šta radi on. Ovo je druga perspektiva, treća kamera i kao što vidite on je malo dalje otišao da radi na farmi, ljudi. E sad, ja mislim da je ovo odlično vreme za kamen, to je za prank. Kliknut ćemo ovde i vreme je da vidimo šta će mu se desi. Ne znam stvarno šta će mu se desi, ovo je sve veštačka inteligencija uradila. Tako da ovaj prank će da se... O, pretvorio se u kamen! Noge su mu se pretvorile u kamen, čekaj. Jel to on ne može da hoda? Ljudi, on stvarno ne može da hoda. Ovo je jedan od boljih prankova, ljudi. Ovo je odličan prank. Čekaj, može da skače. Može da skače. Znači jedino tako može da se kreće. Pogledajte ga kako skače. Dobro, ovo je jako dobar prank. Jako mi se sviđa. Gle. Gde ide on to? Čekaj, morat ćemo da ga pratimo. Možda ima nešto skriveno, neku skrivenu bazu ili tako nešto. I bolje da ga mi pratimo, da vidimo gde će da nas odvede. Ovaj prank će da traje još malo pa će da ne stane, taman će moći normalno da hoda, ja ću moći da ga stignem i da vidim gde on to ide, ljudi. Ajde, baš da vidimo to. Ljudi, malo ga duže pratim, to jest malo duže se on vrteo i evo ga. Ulazi konačno u neku tajnu bazu, kao što sam i mislio. Ali vrteo se jedno 10 minuta da vidi da ga neko ne prati. Dobro da me nije video. Gle. On stvarno ima tu neku bazu. Stvarno nešto krije. A ja mislim da znam šta krije. Krije moje emeralde, to je to, otišao je. Otišao je, vreme je da vidimo šta ima unutra. Čest sa mojim emeraldima, to su moji emeraldi, tačno sam znao, to je ovo. Ovo je zadnji prank, ljudi, ukrali smo mu emeralde, to je to. Sada ne znam šta bi mogli, sačekat ćemo da se on vrati, jer želim da vidim kako reaguje kada vidi da nema više svoje emeralde, to jest moje emeralde, to su moji emeraldi, nisu njegovi. Ovi emeraldi su moji, on mi je ukrao i sada sam ih konačno povratio nazad nakon tolikog istraživanja. Evo ga, šta, vraća se, gde je bio, ne znam gde, polako, nemoj da me vidiš, dobro, prolazi ovde i ovde negde, to je to, prošle pored. Ljudi, sada ćemo da vidimo reakciju ovog villagera, jer sam mu ja uzeo sve emeralde, to jest povratio sam moje emeralde. Ajde, ulazi polako, baš se pazi da ga neko ne vidi, baš se plaši. Ali, ili je video, ili, mene, mene je čuo, možda kako hoda malo, dobro, to je to. Sada će konačno da vidi, ljudi, sada je vreme da vidimo njegovu reakciju, to je to, ovo sam čekao sve ovo vreme. Okej, nema ga, ne znam zašto nema ovog villagera, ali on ne izlazi iz ove baze. Možda bi trebao da proverim šta on tu radi, možda ima, nešto sam čuo. Nešto čujem iz baze, ljudi, nešto će da se desi. Molim? Eksplodirao je! Dobro, znate šta, ovo je bio još jedan prank, tako da
Uradili smo barem 6 prankova nad ovim villagerom, ali ovaj prank nije baš tako trebao da se završi, ali nema veze. Povratili smo naše emeralde i sada je sve u redu. Ovdje ću da završim ovaj video, ljudi. Nadam se da ste uživali. Ako jeste, ostavite jedan like, ostavite subscribe i ajmo da stignemo do tih 100.000 subscribera više. Hvala vam puno i vidimo se u sljedećem klipu. Pozdrav!